Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Ovaj video biće povezan za promene koje tek očekujemo da nam se dese. Znaćete naslovi sami vi kada znaćete naslov, kada izbacim video, znate već sad naslov. Bukvalno me svi pitaju kada se dešavaju promene, kada će se desiti promena, kada će se nešto promeniti. I iz tog razloga sam rešila da snimim video koji se tiče rešenja, to jest kada nam dolaze rešenja, a ne kada se dešavaju promene. Jer prosto meni rešenje i promena je apsolutno ista stvar na neki način, jer dobijate, ako je nešto rešenje, uglavnom je pozitivno, ne može da bude nikako negativno rešenje. Tako da ću pričati malo o tome. Mi u suštini uvek pokušamo da tražimo rešenja, ali sa različitih tački gledišta. Ukoliko smo negativni, izbedačeni, u problemima, žalimo se, kukamo, ne znam ni ja šta. Mi bukvalno tražimo još problema, a ne tražimo rešenje. Ja sam snimila onaj video da li tražite odgovore, to jest da li postavljate pitanja ili tražite odgovore. Jer bukvalno kada ste negativni, vi više tražite prepreka koje će vam se pojaviti u životu nego što tražite rešenje. Više tražite dodatna pitanja nego što ćete dobiti odgovor. Jer postavljanje pitanja i dobijanje odgovora nije isto. Isto tako nije isto traženje rešenja i kukanje nad problemom, a mislite da tražite rešenje. I snimila sam onaj video o produktivnosti, izbačen je taj video. Snimila sam video šta utiče na našu produktivnost i kako možemo uopšte da poboljšamo tu našu produktivnost, jer direktori kompanija, velikih kompanija, bukvalno samo 20 minuta provedu u produktivnom radu. Isto tako mi kada kukamo nad problemom, mi bukvalno ne provedemo ni minut produktivnog traženja rešenja. Jel shvatate? Znači mi ne tražimo rešenje tako što kukamo. Ne tražimo rešenje nikako ukoliko se stalno žalimo. Mi mislimo da tražimo rešenje, ali zapravo samo žalimo sami svoj život i žalimo to što nam se desilo. Ali kada žalite i kada konstantno kukate, vi ćete dobiti još toga. Vi ćete dobiti još razloga zbog kojih ćete još više kukati. Ja sam pričala u videu jednom da ne mislim da je negativna emocija, da vaš bes, da je vaša mržnja ili sve ono negativno što se dešava u vama, da je to nešto previše loše. Ali ako znate da iskoristite to kako treba, ako znate da iskoristite vašu tugu kako treba, to za vas neće biti loše, nego će vam bukvalno doneti kreativnu energiju za koju niste ni znali da je imate i moći ćete da je iskoristite na najbolji mogući način. Ukoliko ipak vi birate da kukate, znači da bukvalno kukate, ok, imam problem, desila se negativna situacija. E sad, neko sa negativnom situacijom napravi uspeh od svog života. Znači, bukvalno najbolju moguću situaciju napravi od te jedne negativne. Neko od negativne situacije napravi katastrofu i još više doprinosi razvijanju tog negativizma, još više počinje da kuka, još više počinje da plače, još više počinje da se frustrira, kao što sam radila i ja. Ja sam na prvom mestu bila osoba koja jedno vreme sam bila pozitivna, što kaže u tom nekom periodu srednje škole mislila sam moći ću sve, uradiću sve, sve ja mogu, sve ja mogu, sve je super. Kad sam završila srednju školu i kad su mi se izdešavale katastrofalne situacije koje su mi ono doslovno uništile život, onda sam postala ono težak pesimista i kukala sam nad svim mogućim problemima. Ne možda koliko i drugi ljudi, jer poznajem ljude koji su gori od mene, ono 10 puta gori po tom kukanju, ali opet to kako neko ispoljava to kukanje ne znači da se ne slama isto kao i vi iznutra. Znači, bukvalno neko može i da ćuti, a da se iznutra slama i da se iznutra kida i da iznutra kuka. Prosto, ako se vi pronađete u tome, onda je ovaj video dobar za vas jer ćete ovde shvatiti kako da dođete do rešenja. Svi žele da dobiju instant promenu. Znači, svi žele da dobiju neku instant promenu i ajmo sad na brzinu nešto da sklepamo i sve će biti super. Instant promene ne funkcionišu. Nekako,
po meni i ono što mislite da vam se desilo instant je u stvari nešto na kome ste radili jedan duži period i duže vreme, a da možda niste ni bili svesni da ste na tome radili da se desi. Znači, moguće je nesvesno iskreirati dobru situaciju, moguće je nesvesno iskreirati lošu situaciju. Kada vi počnete da razmišljate pozitivno i kada počnete da radite na sebi, kada pokušate da zamenite vaše negativne misli, to vaše kukanje za nešto mnogo pozitivnije i mnogo lepše, prijatnije, kada pokušate da uradite to, automatski radite na rešenju. Znači, ja stvarno mislim da će ovaj video pomoći ljudima koji misle da moraju raditi sad ne znam ni ja šta specijalno da bi došli do nekog rešenja. Ok, stoji iza toga. Vi morate raditi na vašim snovima da bi se nešto desilo. Morate posvetiti određeno vreme da bi se nešto ostvarilo. Morate prosto raditi na nekim stavkama koje su vam bitne da se promene, ali vi prosto kada krenete da radite na sebi, kada krenete da menjate negativnost za pozitivnost i za čist optimizam, vi već radite na rešenju. E sad ću vam objasniti kako. Ja sam pričala, imate u onim prvim videima, imate u prvim videima, što kaže, lekcije o privlačenju i otpuštanju. Vi kada počnete da budete pozitivni i kada shvatite da će sve biti kako treba, bez obzira da li sada osjećate da vam se nešto već promenilo ili ne, vi bukvalno otvarate vrata da do vas dođu odgovori i da do vas dođu moguća rešenja. Znači, najbitnije je na početku otvoriti, što kaže, ta vrata kroz koja mogu da vam dođu rešenja. Dok ste vi negativni, vi ste blokirani i nećete videti rešenje, makar vam bilo ispred nosa. Nećete videti rešenje. Ima, ja ne znam sad, Bože, koja je to knjiga bila koju sam pročitala. Ja mislim da i oni koji su pročitali te knjige znaće iz koje pričam. Ne znam ko, neki čovjek koji je otkupio rudnik na kome je trebalo da se nađe zlato, tamo vamo, on je kopao, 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 godinama kopao i na kraju ništa nije našao, mislim nije našao, ali nije ni završio to iskopavanje do kraja. Kopao je i bukvalno je odustao na metar od te zlatne žile zlata. Znači, bukvalno na metar je odustao. I drugi čovjek je skupio pare, otkupio je rudnik od njega jer je ovaj hteo da proda, naravno. Taj koji je prodao je na kraju uspeo kao prodavac osiguranja, čini mi se, i da se obogatio i preko toga. Ali, u tom trenutku, on je možda bio optimista i pozitivan kada je hteo da kupi taj rudnik. I možda je bio pozitivan većinu tih koraka koje je pravio, što kaže, u tom iskopavanju. Ali nije bio toliko pozitivan i nije imao toliko vere i nije očekivao pozitivno toliko i odustao je bukvalno na metar od te žile. Naravno, on je znao kome je prodao rudnik i čovjek je bukvalno metar iskopao i obogatio se. Znači, metar jedan je iskopao i obogatio se. Neko bi čupao kosu sa glave, ali on je iskoristio to da se opameti, da nikad više ne odustane, da nikad ne prihvati ne kao odgovor. Da više nikad ne pomisli negativno i da nikad ne pomisli da prosto postoji neko ko zna više od njega. Jer prosto ako ste nešto počeli da radite, niste počeli bez razloga. Ali, eto, on je naučio lekciju na jednoj strani i obogatio se na drugoj strani, tako da mu je sada sve jedno. Jeste se malo više namučio, ali mu je apsolutno sve jedno da li je iskopao zlato, jer je on svejedno zaradio milione i kao prodavac osiguranja na početku, pa posle ne znam šta je postalo. Znači, vi radite na rešenju samim tim kada ste pozitivni. Kada ste negativni, vi možete isto biti na metar od zlatne žile i nećete je dohvatiti. Nećete doći do tog zlata zato što ćete odustati okupirani tim vašim kukanjem. Znači, čim krenete da radite, opet kažem da radite na sebi, čim krenete da mislite pozitivno i da u vaš život uvrštavate, što kaže, da uvrstite zahvalnost, kada počnete da primenjujete afirmacije koje vama prijaju, kada počnete da meditirate ako vam prija,
kada počnete da provodite više vremena u tišini samo za razmišljanje i samo za opuštanje, verujte, verujte, 100% verujte da će vam se otvoriti vrata ka rešenjima. Otvorit će vam se vrata ka rešenjima. Nema potrebe da radite vi apsolutno ništa osim da za početak promenite te svoje misli i da ih okrenete da idu u pravom smeru. U smeru koji je prirodan za njih. U smeru koji vam govori da vi možete sve i da ćete uspeti apsolutno svemu. A čim osetite da su vam se vrata otvorila, onda što kaže još jače zapnite i istražujte, posvetite se, provedite i neprospavane noći, ali radite na tome da ostvarite vaše snove. Negativnim emocijama nećete ostvariti apsolutno ništa ako ne znate da ih iskoristite kako treba. Ja sam rekla, negativna emocija jeste najbolji izvor kreativne energije, izvor inspiracije, jer ako vam se dešava nešto što ne želite, ako vam se dešava nešto što vas povređuje, vi ćete sami znati da dođete do rešenja, jer ako znate da se dešava ono što ne želite, iskreirat ćete ono što želite. Doći ćete do novih izuma, bez obzira da li ste bolesni, šta god da se dešava, verujte da ćete uz pozitivan stav dobiti pozitivne ishode. Ne možete dobiti pozitivne ishode ukoliko ste vi negativni. Nema rešenja sa negativne vibracije, sa niske vibracije, sa te negativne tačke gledišta. Nema rešenja, samo problemi. Sa te tačke gledišta ljudi vide samo probleme. Ali ako ste vi i malčice otvoreni za rešenje, vi ćete se inspirisati problemom i problem će biti upravo ono što će vas naterati da se promenite. Kada neko kaže šta te motiviše, najviše me i motiviše ono što ne želim da živim. Jer ako ne živim to što ne želim, odmah ću krenuti da radim na tome da se to promeni. I da što pre počnem da živim život kakav stvarno želim. Tako da, eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte. Hvala vam što me pratite i vidimo se u jednom od narednih videa. Ćao!